Tako da eto, kogod da misli da je lako da vas neko toliko vređa i da vam neko radi tako ružne stvari, mislim, gledajte, koja god devojka da je ispala, ja nikad ne bi rekla, drago mi je što je otišla ili bilo šta, mislim, niko nije došao tu da se blamira i da se ponižava. Te suze i to sve što sam ja pretrpela u par navrata, što u kući, što na setovima, što kad sam se vratila, što moja majka i sve ostalo, tek ćete, verujte mi, čuti, ovo nije ni delić onoga što se meni desilo. Tako da, ne od strane njega, nego od strane mnogo drugih stvari i dosta nekih stvari koje ja imam i znam. Ja nisam to zaslužila, ja nisam došla tu da bi me neko vređao, da bi me neko ponižavao, da bi bila nečiji eksperiment i ne možete ni zamisliti koliko je bolno da osjećate nemoć, a da vidite da neko tu nekoga možda štiti ili brani i da ne možete nekome uraditi ništa nego samo otići na svoju štetu. Tako da je jako ružno i treba svakoga da bude sramota ko pljuje nekoga samo zato što je jak karakter ili bilo šta slično. Nemate pojma ko se s kakvim stvarima nosi. Moja majka dok je čitala komentare da joj se dete treba raspasti od raka, prolazila je sa mnom šta je prolazila. Takve ljude treba da bude sramota. Znači sramota. Ja ne bih poželjela, mislim uopšte neću da patetišem sad ovde, ali ja ne bih poželjela nikome, ali nikome ono što je moja mama prošla sa mnom i šta je prošla nakon toga. Tako da svako ko je pisao da se ja raspadam od bolesti i svako ko je pisao da sam se zasluženo razbolela, treba da ga bude sramota. I ne bih mu poželjela da ni on, niti bilo ko od njegove porodice ikada osjeti to što smo ja i moja porodica osjetili. Znači, svakoga ko ostavlja bilo koji ružan komentar na konto toga, na konto fizičkog izgleda, ne moramo svi biti isti, treba da vas bude sramota. Tako da, uopšte neću više, nisam taj lik, ne plačem, ne patetišem, to je to, samo sam to imala da kažem jer je to je možda najužasnija stvar koja je mene povredila od samog početka, a to su meni ti ljudi napravili. Prvo, ja se nisam rugala Katarini na konto fizičkog izgleda, ja sam rekla da je Katarina itekako jako lepa devojka, ali da je gojazna i to nije ništa ružno i Katarina je bila jedina devojka koja se razlikovala u potpunosti od svih nas u smislu da ima skoro 100 kg, znači to je evidentno i to se vidi. I ja nisam jedina koja je to komentarisala, nego se samo moj deo isekao. Kogod da gleda emisiju i kogod da gleda isečke na TikToku, nema veze jedno s drugim. Vi ako pogledate epizodu gde sam ja to komentarisala, vidjet ćete da nisam upotrebila ni jednu ružnu reč, nego sam sve elokventno objasnila u smislu da mislim da je Karlo neko ko je fuckboy i voli više neke ekstravagantne ličnosti, što nije ništa ružno i nije ništa ne znam ni ja, katastrofa. Znači ne znam kako vas nije sramota uopšte to da pišete, ali ajde. Ne, otišla sam kući 2 dana nakon odlaska. Da, pojedine devojke, neću imenovati sad, to jest jedna, je bila jako nacionalistički nastrojena prema meni, tako da
I ne samo to. Ne mislim ništa o Kaji, o Karlu. Drugo, mislim, ljudi iz Srbije generalno najviše gledaju show zbog mene, tako da produkcija, zahvalite mi se. I ne samo oni, nego i generalno dijaspora, budući da sam ja tamo najinteresantnija. I možete misliti koji su, ja sam dobijala gomilu poruka, koji su sve komentari ljudi iz Srbije bili na to što neko proziva ljude koji su iz Beograda. Znači potpuno nacionalistički, potpuno uvredljivo, potpuno bespotrebno, onda prolazeći pored mene pevajući Thompsonove pesme i tako te neke stvari. To je prosto, ne znam šta bih rekla. Eto, ako smo došli tu zbog toga, onda šta da kažem. Mene iskreno ne znam da su ljudi iz Beograda vređali, ali dobro. Vi ne znate ni delić toga ko je kome šta radio van svega toga, tako da uostalom koje emisije ćeš gotovati, to ne mogu još da kažem, tako da pritom da meni je neverovatno da neko bude toliko zaljubljen u Karla i onda kao Petar, mislim, ne znam šta bih vam rekla iskreno. Drugo, vidi se toliko puta u par navrata koliko Nuša zapravo mrzi Anastasiju i onda to kao drugarice i ostalo, mislim, to samo debil ne vidi ili neko ko ne želi da vidi, to je prosto tako. Ne mogu da stignem da pročitam. Mišljenje o Maji. Maja, eto, pošto Maja je isto jedna od tih, Anastasija, Nuša, ko još ima, da, Maja, Anastasija i Nuša su jedne od devojaka koje brišu komentare na TikToku, to ćete primetiti, i jedne od onih koje blokiraju ljude, isto tako i Karlo, on briše negativne komentare, mutuje ljude po live-ovima i ostalo, jer neverovatno je da u mom DM-u ljudi pljuju Anastasiju, Nušu i Maju na sva usta, to je neverovatno koliko poruka, i onda odete kod Maje na TikTok koja nema nijedan negativan komentar, uđete kod mene je sve transparentno, ja prosto nemam živaca i nemam vremena da ja brišem komentare ili bilo što, to mene ne interesuje, to je što je, tako je, kako je, ko me voli, volim, ko me ne voli, ne interesuje me. I ja sam okačila storije za Maju gde je prozivam i Maja je preko produkcije zamolila da ja te storije obrišem, to je da oni mene zamole da ja to obrišem, gde sam ja to odbila, naravno, budući da ako si već, pritom Maja je komentarisala kako sam ja njen fan, kako ono, znači ako si već imala, pritom ne znam da li vi primećujete da Maja na u svakom kadru sa devojkama je
kao super sa njima, ok, ne odgovori ništa, kako ode na izjavu, tako ih pljuje i sve to, to vam je strah i to vam je nemoć. To je Maja radila uvek. I ja nisam očekivala da je Maja mene toliko pljuvala i da je mene toliko crnila na takav način. Iz tog razloga ja nisam želela ni na Majinu molbu da ja obrišem te storije, da ih obrišem. Jer želim da svi znaju kako je zaista bilo i šta se zaista desilo. Jer to je istina. I to je to. Draga moja, ja ne gradim svoju karijeru na spuštanju drugih cura, jer vrlo dobro vrlo sam svesna da pojedinci skupljaju preglede, ričeve, šerove i ostalo preko mene, tako da sam ja i tekako svesna. Ja verujem i da sam upućena u mnogo toga više nego što si ti bi možda volela da si upućena isto koliko i ja. Ali tvoje je samo da sereš, a moje je da te kuliram. Tako da, ljubim te i odustani, veruj mi. Ne mogu da... Karlo previše pokušava da radi žrtvu od sebe, ali evo dobro je, spasio nas je, ne snima live-ove više jer je mutava plovka koja ne zna da izgovori dve prosto proširene rečenice, tako da mislim da je i pametnije za njega da ne snima live-ove, da ne blamira i sebe i produkciju i program i sve živo, jer stvarno ja ne znam da li je postojao ikada u istoriji ovog realitija gori gospodin savršen. I dobro je Hana Rodić rekla na svom storiju da je ono najgori gospodin savršen ikada. Baš je dosadno bez tebe. Nažalost znam. Bukvalno znam. Manuša ljudi pljuvala Anastasiju na sva usta, to je strašno bilo, znači klasični lažni odnosi i njih dve su u kući imale doslovno samo jedna drugu, tako da vam je sve jasno. To Karlo plače za mnom. Pa iskreno ne fali mi show, fale mi devojke. Fale mi devojke s kojima sam bila dobra, kojih ima jako puno, ali mi se sad viđamo sve kad imamo priliku u Zagrebu, u Beogradu i svuda, tako da I love my girls. Ne mogu da stignem, dragi moji, sve da pročitam. Mislim da je za mene bilo bolje da sam od starta bila u Petrovom timu. Da, ne bih nikada više učestvovala u takvom programu. Nikada u životu. Jer tu niko nije zbog ljubavi i tu tu se ne vrednuje ljubav, nažalost, nikakva, tako da ne znam šta bih vam rekla. Kako je Anastasija dobro sa svima? Ne, Anastasija nije bila dobro sa svima. Niko više ne gleda kad sam ja otišla dosadno.
Karlo je totalni promašaj od strane produkcije, toliko naših lepih momaka ima, slažem se. Voditelj je super, to je jedan od retkih ljudi koji je mene zaista nasmejavao i stvarno je super, jedna pozitivna osoba, tako da nismo imali nešto preterano puno vremena da možemo pričati s njim, družiti se ili bilo što, bukvalno samo kad dođe to je to bilo, ali mi je gotivac stvarno i čula sam da me u dosta svojih intervjua i izjava pominjao da sam borac, da sam super lik i ostalo, tako da hvala mu na tome i pozdrav za Marka. Ja ne brišem ništa, druže, čitam komentare, ono si debil. Kažeš, podržavaju te Hana i Cigi, podržavaju te... Pa iskreno da ti kažem, ja sam ubeđena da ti Hanu i Cigija i tekako pratiš, tako da ako ne voliš kurve i pederčine, ne znam zašto ih onda pratiš. Isto kao što vidim da ne voliš ni mene, ali ne znam što ćeš na mom live-u ako me ne voliš. Prosto, znaš, imaš opciju otići Mila i slobodno to učini, nećeš nikome nedostajati. Šta misliš o odnosu Petra i Nuše? Pa iskreno meni je opao IQ kad sam ja gledala Nušin i Petrov date, mislim, gledanje, smeh, i to, ne znam, meni je, mislim, ja nisam ništa čula na tom dejtu, tako da pojma nemam, ne znam šta bih vam rekla. Ne smatram. Da li misliš da Soraya igra reality? Ne znam, to morate nju da pitate. Da li znaš što se dešavalo u Bili posle tvog odlaska? Znam, da, i tekako. I to znam dosta. Da, totalno, ja imam zapravo informaciju iz prve ruke da se jeste smanjila gledanost od kad sam ja otišla i što da kažem, it is what it is. Ok, ajde, dosta o reality, upitajte me ako vas zanima nešto drugo vezano za mene, smaraju me, ne mogu stvarno da dajem ljudima, uhvatio me grč u nozi, ne mogu da dajem ljudima stvarno više, kao smaraju me, brate, iskreno, baš smaraju. Visina me zanima 157. Koji ti je prošle sezone? Joj, ne znam. Ne znam, nisu mi, ne znam. Gloria mi je top. Barbara mi je cool lik. Ajde, treniraš li šta? Krenula sam u teretanu. Treniraš li sport? Haha. Koju srednju si završila ugostiteljsku, turističku? Zvezda ili Partizan? Partizan. Šta misliš o Majdi? Mislim da je cool lik, skroz baš. Mnogo lepe oči imaš, hvala. I baš mi je lep efekat očiju kad pocrnim, to jako volim kod sebe. Koliko si visoka? 160, 157, što se 160. Kako je prošlo vađenje zuba? Ne bih vam pokazivala sad, jer i dalje ide krv unutra i jako je bolno, ali imam konce, tako da jesi ti strelac, ja sam. Selma je kraljica.